Pa to ja prvo neću sebi dozvoliti, da učestvujem u apartheidu. Neću sebi dozvoliti, pa taman ne ušao više ni jednom u ovu skupštinu. A za to se ne zalaže ni gore, ni republička vlada, a ja mislim da se ne zalaže ni pokrajinska vlada. Prema tome da budemo jasni i da budemo svesni gde smo i zbog čega smo ovde. Hvala. Da, zadobili prečni tekst dnevnog reda i nadam se da si imao uročen moment samo, pošto ste dobili prečni dnevnog reda, tekst dnevnog reda, prva tačka dnevnog reda je rešenje o davanju saglasnosti na program rada Finansijski plan biblioteke Branko Radičević 2015. godinu. Otvaram raspravu povodom prve tačke dnevnog reda. Da li predstavnik biblioteke Branko Radičević želi reč? Po poslovniku. Preobraćanje smo kratko rekli. Ne, otvaram raspravu povodom davanja saglasnosti na program rada i finansijski plan biblioteke Branko Radičević. Da li se neko javlja? Povreda poslovnika. Povreda Milenković, izvolite. Gospodin Pavlović, niste imali pravo na repliku, jer odbornik Jelić nije tumačio vaše izlaganje, nije vas spominjao, tako da niste imali pravo na repliku. Gospodine predsjedniče, ovaj posljednji put da vas pitam i da tražim od vas da obezbedite javnost sednice, da građane koji žele da prisustvuju sednici Skupštine opštine pustite u ovu salu ili da kažete da oni ne mogu da uđu i da navedete razlog zbog kog je to nemoguće. Ako se to ne dogodi, dajte pauzu 5 minuta, rešite problem. Ako se to ne dogodi, ja ne vidim razlog uopšte da se ovde sedi više. Kao predstavnik građana. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Uvaženi predsjedniče Skupštine, dužni ste da odgovorite na postavljeno pitanje Dragana Milenkovića. A javila sam se, apropo priče i govora Dragana Bjelića, eto neverovatno da se ja u nekim stvarima sa njim slažem, ali morala sam da izađem i da kažem da to je jedan, da kažem, vid ili pomak ka demokratiji u ovoj skupštinskoj sali. Jeste ovde bilo svega i svačega i upravo to što ste rekli da smenjujemo ove ili one komisije, ali ovde se radi o pitanju egzistencije ovih radnika. I slažem se u svemu što je odbornik Bjelić rekao. I molim vas da nam odgovorite na postavljeno pitanje. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Po prvoj tački nekog reda. Ako se niko ne javlja, stavljam predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan biblioteke Branko Radičević 2015. godine. Ko je za? Zahvaljujem. Ko je protiv? Niko. Uzdržani? Nema. Konstatujem da smo sa 20 glasova za, 19 glasova za, usvojili rešenje o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan biblioteke Branko Radičević 2015. godine. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, rešenje o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan turističke organizacije Opštine Radičević 2015. godine. Otvaram pretres. Da li se neko javlja za reč? Ne. Stavljam predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan turističke organizacije Opštine Žice za 2015. godinu. Ko je za? 19. Zahvaljujem. 18. Molim sekretara da bude malo konstatujem 18 glasova za, protiv, niko, uzdržan, niko, konstatujem da smo sa 18 glasova za usvojili predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan turističke organizacije Opštine Žice za 2015. godinu. Treća tačka, rešenje o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan kulturno-prosvetne zajednice Opštine Žice za 2015. godinu. Otvaram pretres. Da li se neko javlja za reč?
kada se obratimo ovako, mislim i na predstavnike institucija, odnosno predlagače, tako da niko stavlja na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan kulturno-prosvetne zajednice opštine Žitište 2015. godine. Ko je za? Molim samo malo da se budemo. Sedamnest za, 18 konstatuje, da, ko je protiv, niko, uzdržanih niko, konstatuje da smo se 18 glasova za usvojili predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan kulturno-prosvetne zajednice Žitište 2015. godine. Četvrta tačka dnevnog reda, rešenja o davanju saglasnosti na finansijski plan predškolske ustanove Desanka Maksimovića Žitište za 2015. godine. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Niko. Zaključujem pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja koje je rad. 20. Protiv. Niko. Uzdržanih. Niko. Konstatujem da smo sa 20 glasova za usvojili rešenje o davanju saglasnosti finansijski plan predškolske ustanove. Peta tačka dnevnog reda je rešenje o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan Centra za socijalni rad opštine Žitište za 2015. godinu. Otvara pretres. Da li se neko javlja za reč? Niko. Zaključujem, stavljam na glasanje predlog rešenja koje je za. 20. Protiv niko, uzdržanih niko, konstatujem da smo sa 20 glasova za usvojili predlog rešenja. Šesta tačka dnevnog reda je rešenje o davanju saglasnosti na program rada i programskih aktivnosti i finansijski plan Sportskog saveza opštine Žitište za 2015. godine. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Niko, zahvaljujem, stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i programske aktivnosti finansijski plan Sportskog saveza opštine Žitište 2015. godinu. Ko je za? 20. Ko je protiv? Niko. Uzdržanih? Niko. Konstatujem da smo sa 20 glasova usvojili predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i programske aktivnosti finansijski plan Sportskog saveza opštine Žitište za 2015. godinu. Sedma tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na finansijski plan Doma zdravlja Žitište za 2015. godinu. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Niko. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja koje je za. 20. Zahvaljujem. Uzdržanih? Niko. Protiv? Niko. Konstatujem da smo sa 20 glasova usvojili predlog rešenja. Osma tačka dnevnog reda, rešenje o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan javnog preduzeća Razvoj Žitište za 2015. godinu. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Niko. Zaključujem pretres, stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan javnog preduzeća Žitište za 2015. godinu. Ko je za? Devetnaest. Ko je protiv? Niko. Uzdržanih? Niko. Konstatujem da smo sada nekog glasova za usvojili predlog rešenja. Deveta tačka, rešenje o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan javnog komunalnog stambenog preduzeća Eko Žitište za 2015. godinu. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Odbrani Bjelić. Nema 19 milijana. Brojča. Poštovani predsjedniče opštine, poštovani odbornici, poštovana direktorice, davati saglasnost u ovom trenutku na plan rada
i finansijski izveštaj za 2015. godinu što se tiče javnog preduzeća EKOS malo je problematično. Iz jednog prostog razloga što je pre dva dana javno preduzeće EKOS blokirano od strane Srbija gasa sa 27.031 dinar i 31 para, što je oko 240.000 eura. Dug prema Srbija gasu, ja bih volao da znam iz kog je perioda, ako je to onaj dug koji je trebao da se isplati, koji je bio 25 miliona dinara kada je gasna mreža pripala Srbija gasu, onda sada treba da rešimo neke ovde stvari koje su vrlo bitne i problematične. Tada, kada se sve to rešavalo, predsednik opštine bio je gospodin Dušan Milićev, koga ne vidimo ovde. Direktor javnog preduzeća EKOS bio je gospodin Salak, koji je bio do malo pre tu. Skupština, da li o tome razmatrala, ne sjećam se dobro, pošto sam ja tada bio u opoziciji, pa bilo je istih provokacija ko što je bilo i sada, pa smo i mi demonstrativno napuštali, što nije uopšte dobro, treba ostati do kraja, pa boriti se, pa izgubiti ili svoje neke sugestije dati. Mene sada interesuje, i ja mislim da interesuje svakoga, da li je opština prebacila novac od tih 25 miliona dinara EKOS-u, da bi EKOS, pošto mi znamo da opština nije to iz vašeg perioda, nego i od ranije, uvek je dugovala jedan deo novca EKOS-u, da li je prebacila, koliko je prebacila i gde je taj novac otišao? Ako je prebacila 25 miliona namenski da se prebaci taj novac Srbija gasu, neko je trebao to da prebaci, ako nije prebacio, onda je učinio na jedan određen način i krivično delo. Zloupotrebio je položaj i, da kažem, namenski novac je usmerio u neke druge tokove. Ako nije toliko prebačeno, vi verovatno to mnogo bolje znate i ja bih vas molio da dođete posle mene za govornicu i da kažete što imate da kažete, imate pravo, živimo u demokratskom društvu, imate argumente sa kojima ćete ovde izložiti sve one činjenice, vi ste ekonomista po struci. Mene interesuje, gde je taj novac otišao? Da li je nekom taj novac u jednom trenutku pozajmljen? Ili je otišao u neke druge tokove? Ali mislim, ako je opština prebacila vama novac, a ne znam da li ste vi tada bili direktor, bio je Salak pre vas, mislim da je to u tom periodu i urađeno, ja bih vas molio da nam objasnite gde je novac i šta je sa tim novcem. I zbog čega sada dolazimo u ovakvu situaciju gde od poreskih obveznika koji su već izdvojili 240.000 eura, treba ponovo da se nađe neki model da se izdvoji 240.000 eura, znači to je pola miliona eura, je koštalo ovu opštinu transakcija koja je trebala da se uradi sasvim drugačije i da se plati ono što je trebalo da se plati, a ne sada jedan isti dug dva puta da se plaća. Hvala. I ne znam uopšte kako će
sutra EKOS izaći iz ove blokade. Zahvaljujem. Direktorica Jankoma Sadnog preduzeća, gospođa Vinković. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici. Ja ću da odgovorim odborniku Bjeliću na ovo pitanje, mada od aktera tih transakcija ovdje smo samo ja i Danijela, ostali nisu prisutni. Tada jeste bio predsjednik opštine Dušan Milićev, direktor je bio Igor Salak. Ja lično, da se mene pitalo, ja to ne bih uradila i rekla sam da se s time ne slažem, ali je političko pitanje bilo i mi nismo lično, niko od nas, bez obzira na struku, evo i Danijela je tu, nismo mogli da utičemo. Novac je otišao Agroživu. Prvi da je za plate radnik Agroživa koji sad stoje tamo dole ispred. Pošto nije bilo nikakvog načina drugog da se isplati, nama su te pare koje su bile namenjene Srbijagasu prebačene, istog momenta može da se dokumentuje izvodima. Prvi deo koji je prebačen, mislim 15 miliona Danijela, da je bilo, istog momenta je prebačeno Agroživu, oni su isplatili plate. To je bilo ende februara. U aprilu mesecu, pošto je već Agroživ bio blokiran, nisu mogli da isplate plate, mi smo sa našeg računa, asignacijom na račune radnika, na tekuće račune radnika Agroživa, isplatili plate radnika Agroživa. Nas je Srbijagas blokirala prošle godine u septembru mesecu. Uzela nam je 2.600.000 naših obrtnih sredstava kada se ovde opet menjala vlast i to je bilo politički. Niko nam to nikad nije nadoknadio. Posle se to sve sredilo, odblokirani smo, sve to u redu. Kad je počelo ovo da se dešava sa Agroživom i bilo je izvesno da od toga više nema ništa, nama je Agroživo ostao dužan još nekih 15 miliona dinara. Mi smo tužili pre dve nedelje Agroživ i dobili smo pre par dana, i to može da se dobije na uvid, dobili smo da nam je tužba odbijena jer na menici koja je data za obezbeđenje nije čitak potpis. Znači, pare su otišle radnicima Agroživa, odluke su bile političke, to evo i pred bivši direktor Agroživa i sadašnji. Tu on to isto zna, izvinjavam se što ga pre nisam spomenula, i on to zna, mi tu ništa nismo mogli da utičemo, ne možemo ni danas, i sad kad su nas blokirali, sad ovo više nije politička odluka, ovo je sad Srbijagas se čupa iz svojih problema. Sinoć sam gledala, ne znam ko je od vas gledao, na Politbirou na RTV1 direktora Bajatovića. Oni se sad vade iz svojih problema, znaju od koga ne mogu da naplate, pošto je naš dug relativno za njih mali, oni misle da će to moći da naplate i zato su nas blokirali. Ja ne znam šta još više da vam kažem, to je tako pa je tako. Zahvaljujem. Odbor Bjeća, izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, poštovani građani, hvala na informaciji. Mene sada interesuje jedna druga informacija. Na kom je to političkom nivou bilo odlučeno? Ako je to bilo odlučeno na ovom ovde političkom nivou, ove političke pod znacima navoda, onda mi treba se zapitamo gde smo mi? Šta pojedinci sebi dozvoljavaju, dokle oni idu, čiji oni novac koriste bez ikakvih
sankcija, namenski novac koji je trebao da se uplati i da ta firma funkcioniše onako kako je trebalo da funkcioniše u skladu sa zakonom. Znači, mi ulazimo u jednu vrstu kriminala, zloupotrebe službenog položaja po znacima navoda. Da li ima pokriće tu bilo koga? Da li je tu zakonski pokriveno sve? Sumnjam. I ako je pokriveno, to je pokriveno na nečiju internu moć. Ja mislim da smo mi malo zalutali i da je ova opština počela odavno da se gubi. Ako i mi sada, odnosno moja stranka, Srpska napredna stranka, dozvoli i dalje da se ova opština tako ponaša i tako da se gubi ko što se gubi, onda mi ne treba da budemo ovde. Jer mi ćemo biti, i ovako smo izgubljeni, a onda ćemo biti u totalnom mraku. U totalnom mraku. Jer mjesto 240.000 eura sada treba pola miliona izdvojiti. Pa nemamo mi ovde, nismo ni Saudijska Arabija, niti da imamo izvor nafte, odakle ćemo non stop da eksploatišemo, a nikom ništa nećemo davati, odnosno neće nas ništa koštati. Ja mislim da je to bila vrlo, vrlo, vrlo neozbiljna politika koja se vodila i ekonomija u tom trenutku. Da li su neki bili svesni posljedica u koje ćemo ući, ja ne znam. Ali to je jedan čovjek koji ima racionalna gledanja uopšte i u politici i u životu, sebi nikad nije trebao da dozvoli, a naročito ne direktor javnog preduzeća EKOS. Prema tome da budemo svesni da koliko god na jednoj strani ima problema, ti problemi treba da se rešavaju drugačije. A spojevim sudovima se nikad nisu problemi rešavali, a naročito ne u ekonomiji. Prema tome, da vam bude jasno svima, da ovdje ima velike odgovornosti. Ko bi trebao da odgovara za to, ja ne znam. Nisam pravnik, a nisam ni ekonomista. Ali imam verovatno pravo da rasuđujem i moje mišljenje koje sam ovdje iznao. Verovatno, tako razmišljaju mnogi građani ove sredine, a i mnogi ljudi koji su i ovde i van ove skupštinske sale. Hvala. Zahvaljujem, odbrani. Poštovani predsjedniče, dame i gospodo odbornici, da damo samo jedno malo pojašnjenje, prosto da se ne stekne utisak da postoji 27 miliona obaveza i da je tih svih 27 miliona negde dato i da tu počinje i završava problem. Mislim da je Goca skoro sve, izvinjam se što se tako obraćam, nismo ovoj stare poznanici, skoro sve tačno rekao, ali ja želim da radi istine podsjetim da je u tom trenutku u vršenju lokalne vlasti postojao neuporedivo veći problem javnog preduzeća EKOS nego što je to danas. EKOS je tada dugovao preko 140, 50 ili koliko, se stvarno ne sećam tačnih cifara, miliona dinara za gas i EKOS je da to pitanje nije rešeno dogovorom tadašnje aktuelne vlasti bio ugašen tada pre dve ili koliko je to izbilo. Evo, tu je Goca, može to da potvrdi. Tada je zajedničkom aktivnošću lokalne samuprave i mene kao direktora Agroživa u tom trenutku, ali kao čovjeka koji je mogao da ostvari uticaj u tom trenutku i omogući kontakt u Srbija gasu, omogućeno da se prebaci gasna mreža uz adekvatnu nadoknadu, što u tom trenutku nije rađeno
više po Vojvodini. Time je EKOS spašen. Po toj proceni koju je radila lokalna samouprava zajedno sa javnim komunalnim stambenim preduzećem EKOS, nemojte me opet držati za cifre, ne sećam se prošlo vreme i mnogo je stvari u glavi, mislim da je gotovo nekih 107 miliona ili koliko već. 168 procena, pa je onda izvršeno to neko prebijanje i tako dalje, i ostala je ta neka razlika koja je ušla u neki vrstu reprograma za plaćanje. Ja ne bih da se ovde stekne utisak, jer problem vlasti u Srbiji na svim nivoima je sledeći. Kad se krene neka vlast, onda svi pomisle da su problemi lako rešivi, pa onda posle par meseci vide, kad se sami suoče s tim problemom, vide da to tako nije lako, a olako nekad dajemo neke ocene i kvalifikacije. Tačno je da smo mi u tom trenutku, ako hoćete nekim političkim dogovorom, pomogli da se prevaziđe jedan kritičan trenutak u Agroživu kad su pitanje bile zarade, i od ukupno 30 miliona, 15 miliona je vraćeno, znači ne radi se o celom iznosu, i 15 miliona nije vraćeno, to su bile pozajmice, zbog situacije koja je posle toga nastala. Sada se nalazimo u situaciji da je gotovo nemoguće naravno rešiti tih 15 miliona, jer to je pozajmica koja ne može da se prebija sa Srbijagasom, to je pravni posao koji možda rešavate samo direktnim vraćanjem, znači nikakvim drugim kompenzacijama, i praktično imamo tu neku razliku koja EKOS-u nedostaje između tih 15, ako hoćemo tako da gledamo na stvari, i 27 miliona, koliko je trenutno blokada, od nekih, da kažemo, 12 miliona. Ja mislim da rešenje tog problema je u ovom trenutku, zato sam izašao da napravim tu kronologiju, neuporedivo lakše nego kad je bilo 168 miliona. Znači, mislim da treba u ovom trenutku takođe zajedničkom politikom lokalne samouprave i Srbijagasa omogućiti da se postigne neki minimum, da kažemo, uplate. Ja sam i imao kontakt sa Gocom na tu temu, želeći takođe iz ove neuporedivo teže pozicije da pomognem koliko sam mogao, i nismo uspeli, eto, zbog svih ovih dešavanja da se organizujemo, da se ode u Srbijagas. Ja mislim da će predsednik opštine zajedno sa predsednikom Skupštine i direktorom EKOS-a uspeti da nađe rešenje, jer Srbijagas je spreman da uradi reprogram te obaveze i da se ova blokada onda samim tim reši. Znači, izašao sam pre svega da dve stvari pojasnimo. Prvo, da uvek postoji hronologija nekih dešavanja i da stvari prosto nisu jednostavne. EKOS je tad bio u situaciji da zaista to nije tako rešeno, mislim da stvarno ne bi postoje. To je bilo tih 168 miliona, mi smo jedva uspeli da uverimo ljude u Srbijagasu da prihvate to prenošenje, i ja tu ne bih za takve stvari zaista krivicu bacao na niti tadašnje rukovodstvo opštine, niti na bilo koga, ne zato što želim nekog da branim, nego je to prosto bio jedan racionalan potez da se prevaziđe taj problem, kao što i sad treba napraviti racionalan potez da se prevaziđe problem nekom potencijalnom uplatom. Čuo sam da je nekih miliona ili koliko skinuto gotovo samo po sebi, pa samim tim verovatno još jedan napor učiniti i onda otići napraviti sigurno neki reprogram koji može da omogući rešavanje tog problema. Eto, čisto jedna dopuna informacija, jer mislim da ovde, slažem se, menjaju se te vlasti i neke konstelacije, ali problemi su, koja god da konstelacija rešava probleme, vrlo slični, i suočavaće se i ova koalicija sa tim sličnim problemima i vratno će ih na slični način rešavati, tako da ne bude neke zabune. Znači, od onih 30 miliona 15 je vraćeno, u tih 27 15 je samo ovaj deo o kome govorimo, da ne bi neko stvorio sliku da tih 27 je sve dato Agroživu, a ništa nije vraćeno. Prosto radi pojašnjenja i radi objašnjenja činjenice problema EKOS-a, koji je u tom trenutku, kažem, bio najmanje tri puta veći nego što je u ovom trenutku. Govorim isključivo o gasu, ne govorim o drugim aspektima poslovanja koji mi nisu bili u apsolutnom poznati. Hvala. Zahvaljujem. Pozdravim Jerić.